Blago Pobrđe je slika opštine Osečina, kraja poznatog i kao Podgorina. Pored voćnjaka na Kosinama postoji brojne livade i pašnjaci kao stvoreni za stočarstvo, spoj za današnje prilike netaknute prirode i slobodnog boravka životinja na otvorenom doprinosi i kvalitetu mleka i mesa. Kada je konkretno ovčarstvo u pitanju, od vajkada je ovde bila najzastupljenija sjenička pramenka koja slovi za domaću ovcu. Druge rase su bile gotovo nepoznate, sve dok se pojedini ovčari nisu odvažili da pokušaju da promene navike. Ja sam počeo tako malo sa dve ovce, tri, pa sam video da to nije loše, tako da sam onda otišao kod braće Milovanovića u Matijevac i kupio jednog priplodnog ovnića i tako je to sve krenulo sa dve, tri, pa pet, pa deset. Pa evo sad smo stigli negde na nekih 46 komada umatičenih ovaca rase Ile-de-France koju sam ja odabrao, a i Aca i Branko su me posavetovali za taj svoj ovaca jer su one mnogo dobre ovce, mesnate ovce, dobre majke, dobar radna mesa daju. I lepo se jagnje, hoću reći da kod mene, na primjer, na mojoj, da kažem, farmici ovde je negde 1.6, 1.7 po ovci jagnjenja, znači da je to sasvim zadovoljavajuće. Odnosno, hoću reći kako se hrane, tako vam one i vraćaju. Znači, ako vi njih dobro hranite, dobro vakcinišete, dobro ispašu, ako imaju, znači, doći će i rezultati, naravno. Ove godine sam ostavio jedno 15-ak opet priplodnih ovamo plotkinja, videli ste. Tako da će do godine, ako Bog da, stado vratiti negde oko 60. Znači, sa onovima zadalje ćemo videti. Od nekih ukrštenih rasa gde je dominirala pramenka, naš sagovornik je došao do Ile-de-France, rase koja je za njega idealna baš u ovakvim uslovima. Cilj mu je da do kraja godine odstrani nekoliko ovaca kako bi imao potpuno čistu rasu. Posla ima i mora da se radi, a kada su financije u pitanju, ovčari i kozari su pretežno zadovoljni podrškom države, mada trenutna situacija nije zavidna. Što se tiče podsticaja države i 7000 po ovci, svakako da znači, naravno, ali uvek može bolje, znači, što se tiče toga, znači mnogo, ali znači ovde je trenutno sada 30 ovaca, ispod 30, ko nema, znači ne prima subvencije preko 30 samo, tako da su mnogi ljudi s kojima sam ja ovde baš bio u kontaktu i koji su hteli kupiti od mene, dosta njih je odustalo. Znači, treba izvojiti neka, nisu ni mala sredstva. Narod je malo vespario, tako da za sad je tako. Što se tiče cene, tržišne cene, sada ovde, ja od kad pamtim, nije bila ovako niska cena što se tiče klanja jaganjaca. Što se tiče ovako kao umatičenja, tu i tamo može da se kaže da nije nešto, nije tako loše. Sad, znači, što bih ja rekao u prevodu, odnos kupca, prodavca, kako se dvojica dogovore, ali za sad nije loše. Znači, ja nisam toliko do sad bio, da kažem, kod tih klaničara, ali sada vidjet ću šta će biti u narednom periodu, možda ću ja nešto morati da dam na klanicu. Što se tiče uvek ima, ne može sve ići za priplod, znači mora nešto biti i za klanje. Ile-de-France je mesnata ovca sa brzim prirastom i zbog toga je pogodna baš za tov i za prodaju u klanicama. Međutim, kod nas se pretežno traže jagnjad i to za ražanj, a u mesarama ne postoji, pored piletine, svinjetine i junetine, ponuda i ovčetine, pa cene i nisu zadovoljavajuće. Prodaja za priplod u matičeni grla je, kao što smo čuli, daleko bolja. Matična služba ovde, nedaleko 16, u Peckoj, zadovoljan sam na njih, sa njima sarađujem, oni me održavaju, to vode, tako da do sad nema nikakvih problema. Dobri su oni, dobar sam ja prema njima, tako da i ovom prilikom pomenuo ovde još i sve matične službe, veterinarsku ambulantu, Zoovet, doktora Đure Belća, koji je direktor te veterinarske stanice i njegovo osoblje, koji znači sa njima, znači sarađujem, oni održavaju ovde, vakcinišu, i sve ostalo što treba potrebno daju. Tako zadovoljan sam i sa njima. Imamo dobru saradnju. Ovce su zdrave, ješne, koriste svaku priliku da izađu i pokose livadu koju su već odavno dobrano izravnali. Međutim, osim paše potrebno je spremiti i neka druga hraniva. Već je rečeno da od ishrane mnogo zavisi.
Ja nešto sejem na svom posedu tu, počevši od crvene deteline, što mi kažemo ovde, ili ove kravarice, lucerke, zobi, ječma, kukuruza nešto, a nešto što zastane, a desi se tamo, što kaže, na iskraj zime, kad baš ove godine bio slučaj takav. Ja sam tu nešto, neku količinu, 100-200 bala dokupio. Nekome dam jagnje za ovo, on meni seno i tako, znači, što kaže, vrši mi neki vid kompenzacije, a ljudima odgovara tako, znači, ja njemu jagnje, on meni seno, ja njemu jagnje, on meni kukuruz. Tako da, kad imate brojno stanje, onda možete i da se, razumete, da pratite to, ta dešavanja. Ishrana mora biti kvalitetna, to je vrlo bitno kod ne samo ove ovce, kod svih ovaca. Ishrana, znači vakcina, barem 3 puta godišnje, a ako ne i 4, što ja to upražnjavam, to znaju ovi iz veterinarske stanice, tako da onda dobra ispaša, dobra vakcina, dobra klasa, dobri priplodni ovnovi, rezultat mora biti adekvatan. Kako će ova rasa ovaca zaživeti u ovim krajevima ostaje da se vidi. Navike se teško menjaju, čak i kada vode ka boljitku. Međutim, nije ni sve novo dobro. To su ovdašnji ljudi iskusili, posebno ne za svaki kraj. Vaga će ovčari Ile de France, prednosti, mane, praviti matematiku, pa odlučiti. Tek primer imaju.